otvorili smo našu kuhinju i kantinu i trenutno zapošljavamo neke 60 radnika u sklopu te fabrike. Trenutno nam je upražnjena pozicija kuvara, pozicija pomoćnog kuvara i pozicija servira. Došli smo danas ovde da prosto obavimo neke razgovore, upoznamo ljude sa iskustvom, upoznamo i mlade ljude koji žele da nađu posao u svom gradu i to nam je prioritet da napravimo jedan dobar tim i da sve to funkcioniše na pravi način. Počelo je jako lepo, oduševljena sam brojem ljudi koji je danas ovde, velika je posećenost za početak, evo potpuno su prvi minuti, nadamo se da će celog dana biti velika posećenost i da će biti dobar odnos.